U okviru Crvenog krsta Užice otvoren je poligon za bezbednost saobraćaja za koji je sredstva obezbedio grad Užice iz projekta Udružimo se. Cilj je da se preventivno najmlađi edukuju pravilnom ponašanju u saobraćaju kako bi sačuvali svoje živote. Izgradnju poligona su pomogli Telekom Srbija, Crveni krst Srbije i drugi donatori. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije pruža veliku podršku otvaranju poligona za bezbednost saobraćaja jer je učenje u oblasti koja je svakodnevno prisutna oko nas i gde se svakodnevno gube životi od izuzetne važnosti, rekao je Milan Ilić iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Podsjetio je da je od početka godine poginulo 400 lica, od ovog broja 9 su deca. Nauka je pokazala da pristup obrazovanju, edukaciji, vaspitanju, razvoju saobraćajne kulture mora da potekne od najmlađeg uzrasta, od najranijeg detinjstva i da se kontinuirano sprovode takve aktivnosti. Ovaj predivni poligon kao primer dobre prakse je zaista odličan primer, odlična polazna osnova za sve ovo o čemu sam govorio. Jako je važno da ovaj resurs koji ste jako lepo osmislili ovde, organizovali, u budućnosti se zaista i koristi. Objasniću u nekoliko rečenica zašto je to važno. Ovaj poligon ovde treba da bude svakodnevno popunjen po 5-6 časova, naravno kada vreme to dozvoljava. Svaki taj čas treba da bude dobro osmišljen sa tačno definisanim ciljevima, ishodima, načinima rada, oblicima rada. U učionicama tokom razgovora sa decom treba pričati o propisima, o znanju, razvijati znanje. Svakako u tom trenutku razvijati stavove o tome zašto je pravila saobraćaja važno poštovati. Ovde na ovom poligonu se razvijaju veštine u realnoj situaciji i to je zapravo naučni pristup. Treći segment koji je jako važan pred vama, a to je da obučite volontere ili profesionalce. Najbolje bi bilo iz našeg iskustva obučiti one ljude koji će biti motivisani ne samo svojim volonterskim pristupom doprinosa zajednici, nego na neki način osmisliti održive projekte koji će na neki način omogućiti zapravo dugoročno svega ovoga, napraviti treninge za njih i sprovoditi to svake godine masovno. Ono što je takođe jako važno kada je edukacija u pitanju, a to je evaluacija i poboljšanje iz godine u godinu. Nisam sve ovo slučajno pričao. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije posjeduje ogromno znanje, ogromno iskustvo u vezi sa svim ovim procesima, osim svega onoga čime se bavimo. I tu smo da pomognemo. Kao i do sada, grad Užice je sa svojim rukovodstvom pokazao izuzetan entuzijazam, izuzetnu posvećenost. Poligon je od nemerljivog značaja danas za bezbednost dece, a sutra za bezbednost svih građana, rekla je gradonačelnica Užica. Grad Užice će uvek podržavati ovakve projekte i slične projekte koji svakako imaju cilj da u narednom periodu u našem gradu bude još više ovakvih poligona. Predsednik Crvenog krsta Srbije poželeo je Crvenom krstu Užica da nastavi da realizuje i dalje druge inovativne ideje, a oni će ih uvek podržavati i neće im smetati, kako je kazao. Osnovni cilj ovog poligona je da dečica, mala deca, od najranijih svojih godina života nauče da se ponašaju u saobraćaju. I da na taj način skinemo one tužne vesti sa naslovnih strana kako je neko dete poginulo, izgaženo na ulici, na pešačkom prelazu, na putu. Kako Crveni krst u svojoj definiciji između ostalog ima i spasavanje života, ovo je upravo to. Na preventivan način deca se uče pravilnom ponašanju u saobraćaju i samim tim čuvaju svoje živote i čuvaju ono što je nama najvažnije, a to su oni.
Poligon koji je otvoren u dvorištu Crvenog krsta namenjen je predškolcima i prvacima jer oni predstavljaju najrizičniju populaciju u saobraćaju. Nije slučajno što je ovaj teren u okviru Crvenog krsta, imajući u vidu da ova organizacija realizuje sve aktivnosti za dobrobit društvene zajednice, a obuka najmlađih za pravilno ponašanje u saobraćaju je jedna od njih. Ono što nas izdvaja od drugih je rad sa decom i mladima uzrasta od 10 godina pa sve do 25 godina. Obučeni mladi ljudi nam omogućavaju da realizujemo programe iz raznih oblasti Crvenog krsta. To što je poseban akcenat našeg rada okrenut prema mladima daje nam mogućnost da kroz vršnjačku edukaciju radimo sa najmlađima. Predškolce i prvake će na poligonu obučavati profesionalci i u tom poslu imaće punu podršku Agencije za bezbednost saobraćaja kao i drugih organizacija, a zajednički cilj je bezbednost u saobraćaju prvenstveno najmlađih.